Thank you.
Budeš lepi ti meni. To radimo nič. Pro meni je imič. Sad sam te od Miloš te od Osić. Ja, ja sam teo... Ja sam teo naravno da sam markira. Ja sam naravno da sam markira. Mi žuti li naravno da ti ne postoje? Da li postoje? Žuti. Evo i tu, da. Nije, žuti, žuti, žuti. Zdravo, se
Predavljaj za napad! Thank you.
Thank you.
Šta pa ovo? Vidim da nas nema odloživa. Thank you.
Jeli, vidite? Ja vas vraćam s kameru. A da još? Slušite opet. Slušite opet. Napisao 23. Sreće u nesreći stižu ranije. Njih dolazi šestorica. Šestorica njih i trojica vas, 9 ili 10. Onda je Bog u kući. Jesi ti sumnjao u moje organe? Ja možeš pada sneg, mora neko te vozi kući, a to ću biti ja. Ja vozim sam kući sad. Ja se vratio sam. Kire, ono je, kidaj se šta ti teško. Ovako napućeš vrata da kreneš. Ko i ja. Pitali prošlane asistencije. Ja mislim da sam se zajebao. Jo, ja se nikad ne zajebao, osim kad se zajebao. A šta je samo ekipa u drugoj ligi? Ništa, u njoj nastavljamo da jašimo. Koji smo na tabeli? 6-7. Ali nemoj da se sekiraš, osvojit ćemo. Nijedan nas nisam skupio, brate, da budemo kompletni. Evo. Samo meni treba. Vidite kad si zamenio telefone. Znaš da skineš ovaj spot? Ne znam kada si ti da mi je. Morat ćeš prvo da otkućeš ovaj gled, otkućeš. Otkuć, mam.
Gledi ga, čita će se da dozvoljavaš, vjerovatno. Kvalitet izvuku sam i sasvim pametno još.